pošto još uvek traje upis u privatni vrtić, ali je puno dece rešeno sa liste čekanja što se tiče upisa u privatni vrtić, tako da je na listi ostao mali broj, negde 20 dece. I mi negde na 3 meseca prema našem pravilniku radimo presek, dobili smo prečišćenu listu čekanja i na osnovu toga radit će se presek i eventualno upis ukoliko se neko mesto oslobodilo, ako je neko odustao u period adaptacije od boravka u vrtiću. Naravno, to je izuzetno mali broj mesta, ali se taj presek po pravilniku radi na svaka 3 meseca.